12. novembar 2023. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Lagan harmoničan dan kada ne morate da se iscrpljujete, već samo pratite kako se događaji razvijaju i uživajte u tome. Vaša iskrenost, otvorenost i spremnost da uspostavite kontakt ne ostaju neprimećeni, danas nije teško naći ljude koji će vas podržati u svemu. Dan je pogodan za zabavu, posećivanje društvenih događaja i aktivnu rekreaciju. Lako upoznajete ljude i znate da im se sviđate. Početak romantičnih priča je moguć. Ali malo je verovatno da će igrati važnu ulogu u vašem životu. Radije ćemo govoriti samo o prolaznom hobiju. Horoskop posao. Danas, u nekom trenutku, okolnosti mogu da se razviju na takav način da će sudbina posla za koji radite zavisiti od vas i samo od vas. Možda niko osim vas neće sumnjati u ovo, ali to neće promeniti suštinu. Živite u skladu sa poverenjem. Horoskop zdravlje. Vežbanje će vam pomoći da se oslobodite stresa i poboljšate raspoloženje. Horoskop ljubav. Danas će veče imati najveći uticaj na lične odnose Ovna. Na kraju dana predstavnici ovog znaka mogu doživjeti snažan nalet emocija. Mnogi Ovnovi, posebno oni iz Marta, imat će potrebu da brinu o sebi bliskoj osobi, čak i ako toj osobi nije baš potrebna roditeljska briga. Bik. Horoskop opšti. Dan je pogodan za važan radni sastanak, komunikaciju sa osobom koju biste želeli da vidite među svojim saveznicima. Moći ćete da se slažete i sa onima koji su ranije bili kritični i nisu hteli ni o čemu da pričaju. Otvorit će se novi profesionalni izgledi i postaće jasno šta treba učiniti da se uskoro popne na lestvici karijere. Razgovori sa voljenima će vas oduševiti. Nije bitno da li pričate o nekim zajedničkim poslovima, kućnim problemima ili planovima za budućnost. U svakom slučaju, bit će moguće pronaći rešenje koje će se svideti svima. Horoskop posao. Usporite, ali nemojte se potpuno povući, danas vam mnogo toga neće uspjeti tako brzo kao što mislite, ali zvezde vam obećavaju rešenje neprijatne situacije i novi početak koji će vam omogućiti da se uzdignete do novih visina. Za one koji ne planiraju ništa da menjaju, zvezde savjetuju da ne sede mirno, nove informacije koje danas saznate mogu da razreše vaše sumnje i budu korisne. Horoskop zdravlje. Obratite pažnju na zdravu ishranu. Horoskop ljubav. Danas zvezde zovu ljubitelje bika u zemlju avanture, misticizma i magije. Ovo je pogodan dan za romantičan sastanak ili putovanje, tajne intrige. Seks će vam dati neobične senzacije. Prijatni trenuci mogu koegzistirati sa razočaranjima ako se izmišljena bajka odvoji od stvarnosti. Blizanci. Horoskop opšti. Neće biti lako ostati miran danas. Emocionalna pozadina će biti prilično napeta, pa ćete možda oštro reagovati i na manje incidente, beznačajne događaje na koje u drugim trenucima ne biste obraćali pažnju. Pokušajte da ne donosite ishitrene odluke. Korisne stvari, neke nove zanimljive aktivnosti značajno će vam poboljšati raspoloženje. Dan će biti povoljan za kreativnost. Neki blizanci će čak otkriti talente za koje nikada nisu znali. Horoskop posao. Zajedno možete postići više. Danas treba da pravimo velike planove. Da biste postigli veće rezultate, jednostavno morate postaviti velike ciljeve i videti krajnji cilj, osjetiti ga. Napred, još nije vreme za opuštanje. Horoskop zdravlje. Danas su za blizance najranjiviji deo tela leđa, pa pokušajte da budete što pažljiviji, pokušajte da izbjegnete podizanje teških predmeta, a također sprečite oštre savijanje u stranu ili napred. Ako sve svoje radno vreme provodite u sedećem položaju, onda s vremena na vreme ustanite, hodajte okolo, pokušajte da ispravite ramena. Prijavite se na kurs terapeutske masaže, ali imajte na umu da će to morati da uradi samo specijalista i to vrlo kompetentan. Horoskop ljubav. Zvezde nagoveštavaju blizancima da im je danas bolje da se ne svađaju sa okolnostima i da ni po koju cenu ne forsiraju događaje u svom ličnom životu. Reči izgovorene ovog dana, kao i preduzeti postupci, neće imati snagu koja se od njih traži. Bolje je sačuvati energiju do sljedećeg dana. Rak.
Horoskop opšti. Očekuje vas zanimljiv dan. Mnogi problemi se mogu rešiti jer na njih gledate drugačije od drugih i uočite prilike koje drugi nisu videli. Vaše odluke i postupci mogu izgledati čudno, ali oni su ti koji vam omogućavaju da postignete odlične rezultate. Pored toga, ne rizikujete tamo gde možete bez toga. Komunikacija sa različitim ljudima biće veoma korisna. Nemojte se povlačiti u sebe, čak i ako vam kontakti sa drugima izgledaju zamorni, nakon iskrenog razgovora o tome šta vas brine, vaše raspoloženje će se promeniti na bolje. Horoskop posao. Vaše odluke će biti ispravne. Horoskop zdravlje. Ovog dana treba da preispitate svoje stavove o načinu života koji vodite. Pokušajte to učiniti razumno i što nepristrasnije, jer će to najdirektnije uticati na vaše zdravlje. Horoskop ljubav. Komunikacija na dubokom nivou biće veoma važna. Lav. Horoskop opšti. Teško da može proći dan bez nesporazuma. Biće ih mnogo, posebno na poslu. To vas, međutim, neće sprečiti da svoje zadatke završite na vreme i uspešno završite ono što ste započeli. Ne treba žuriti da rešavate finansijske probleme, postoji rizik da izgubite iz vida neki važan detalj. Ali pregovori o budućoj saradnji bit će uspešni, dobit ćete zanimljive predloge. U ličnim odnosima će preovladati uticaj pozitivnih trendova. Neke lavove čekaju veoma prijatna iznenađenja, njihove dugogodišnje želje i najluđi snovi mogu se ostvariti. Horoskop posao. Vaši šefovi i kolege neće ceniti vašu preteranu aktivnost, pa bi trebalo da usporite. Predstavnici znaka, čija je profesija vezana za ekonomiju i financije, trebalo bi da budu oprezniji kada prave kalkulacije. Horoskop zdravlje. Ubrzan tempo dana svakako će se danas odraziti lavovima. Možda ćete se osjećati veoma umorno, a mogući su i drugi zdravstveni problemi, koji su sasvim realni. Međutim, ne brinite. Ništa ozbiljno se neće dogoditi. Verovatno je potrebno samo da se opustite, odmorite za praznike ili vikende, odvojite sebi kratak vikend da biste dobili naboj pozitivnih emocija. On će pokrenuti mehanizam vašeg zdravlja i poboljšati vaše blagostanje. Horoskop ljubav. Danas je malo verovatno da će lavovi dobiti očekivano zadovoljstvo od romantičnog sastanka. Datum može pokvariti porodična okolnost, intimna, svakodnevna, estetska ili finansijska nijansa. Mnogi lavovi, posebno lepši pol, bit će nezadovoljni poklonom koji su dobili ili svojim izgledom. Devica. Horoskop opšti. Nemirni dan. Moguće je postići uspeh, ali da biste to uradili, morate pažljivo postupati i pokušati da ništa ne izgubite iz vida. Pomoć starih prijatelja ne bi škodila. Možda ćete zahvaljujući njoj prevazići sve poteškoće i postići svoj cilj. Popodne je odlično vreme za fokusiranje na lične odnose. Mnogo toga se ovde može promeniti na bolje ako preuzmete inicijativu. Biće prilike da se vidimo sa prijateljima. Odlično ćete se provesti, bit će zanimljivih tema za razgovor, stvari koje treba da uradite koje će sve očarati. Horoskop posao. Razmotrite detalje i pažljivo planirajte. Horoskop zdravlje. Vodite računa o svom fizičkom i mentalnom blagostanju. Horoskop ljubav. Danas zvezde savetuju zaljubljenim devicama da ne žure sa stvarima i ne očekuju čuda od situacije. Dobri predznaci u njihovom ličnom životu mogu za njih i dalje ostati samo slutnje, koje sudbina ne žuri da potvrdi. Romantični planovi mogu biti otkazani ili ozbiljno smanjeni. Vaga. Horoskop opšti. Zanimljiv dan. Pojavljuju se nove stvari i uzbudljive ideje, a moguće je da ćete upoznati ljude koji će vam promeniti poglede na svet. Napredak u stvarima kojima ste nedavno morali da posvetite mnogo truda inspiriše i podiže vaše raspoloženje. Osjećate se kao da možete učiniti gotovo nemoguće. Važno je izabrati prave saveznike. Ne verujte prvim utiscima, bolje pogledajte one sa kojima ćete imati posla. Uspeh danas u velikoj meri zavisi od toga kakvi su ljudi oko vas i da li se možete osloniti na njih. Horoskop posao. Ne preuzimajte nešto što ne uliva poverenje, ovoga puta vaša intuicija će raditi besprekorno i lako ćete razaznati šta treba da radite, a šta ne.
Dan je nepovoljan za brzo donošenje odluka i impulsivne radnje. Zvezde savjetuju vaglema da ovog dana ne preuzimaju ništa novo i deluju u poznatom okruženju. Horoskop zdravlje, opuštanje i meditacija mogu pomoći. Horoskop ljubav. Danas će vaga dobiti duhovnu ili drugu snažnu podršku u ljubavnim poslovima. To će im pomoći da održe svoje unutrašnje jezgra u bilo kojoj situaciji, da ne menjaju svoje ideale i da ne podlegnu iskušenju. Loša strana čvrstih pogleda može biti preterana smirenost, osjećanja će biti pod kontrolom uma. Škorpija. Horoskop opšti. U prvoj polovini dana teško da je moguće izbeći napete trenutke. Moguće su kašnjenja u poslovanju, a moguće je i kršenje dogovora na koje ste polagali velike nade. Ali na putu neće biti nepremostivih prepreka, nosit ćete se sa svim poteškoćama. Mnoge škorpije će imati koristi od iskustva stečenog ranije. Druga polovina dana bit će mnogo uspešnija. Ovo vreme će biti povoljno za posao i pružit će vam šansu da uspešno obavite složen zadatak kome ste posvetili mnogo truda. Stari poznanici će vas obradovati dobrim vestima. Horoskop posao. Vaša originalnost može da izludi sve oko vas. Pokažite to, pokažite zašto ste sposobni, počnite tako što ćete promeniti stil, napravite novu frizuru, promenite šminku. Pokušajte da izgledate neodoljivo u očima svih oko vas. Ovog dana treba paziti na ishranu. Loš je dan za trening snage. Obratite pažnju na stanje kičme. Horoskop zdravlje. Danas ne pokušavajte da imate vremena da dobijete sve od života ili nećete imati dovoljno snage ili ćete zaraditi nervoznu iscrpljenost, što će vam očigledno izazvati mnoge neprijatne posljedice. Budite malo rezervisani. Horoskop ljubav. Za neke škorpije ovaj dan može biti vreme analize i zaključaka o budućnosti vašeg sindikata. Možda ćete morati da prilagodite svoje očekivanja od partnera. Usamljene škorpije mogu se susresti sa bivšom strašću i setiti se svoje prošle ljubavi. Strelac. Horoskop opšti. Dan će biti nemiran i pun vreve, ali malo je verovatno da ćete se žaliti na život. Naprotiv, ovo što se dešava bit će veoma prijatno. Pored toga, u blizini će biti upravo oni ljudi čija komunikacija uvek podiže vaše raspoloženje. Mnoge stvari će proći dobro, a malo je verovatno da ćete imati ozbiljne razloge za brigu. Ali tamo gde je novac u pitanju, potreban je oprez. Razmislite dva put pre nego što kupite i pokušajte da ne trošite previše na nešto bez čega možete. Ako danas ozbiljno shvatite finansijske probleme, verovatno ćete se kasnije pohvaliti za to. Horoskop posao. Eksperimentišite sa samopouzdanjem. Horoskop zdravlje. Danas zvezde preporučuju da pijete što više soka od nara, to će biti izuzetno korisno za vaše zdravlje. Međutim, postoje izuzeci od svakog pravila, tako da ne biste trebali preterivati za svaki slučaj. Horoskop ljubav. Promjene u ljubavnim odnosima strelca danas će postati očiglednije, a mnogim predstavnicima znaka neće se dopasti. Postoji velika verovatnoća gubitka važne prednosti ili sudara sa barijerom na kojoj je staza bila otvorena juče. Pre nego što postupite dalje, trebalo bi da napravite pauzu i procenite situaciju. Jarac. Horoskop opšti. Neće biti lako održati dobro raspoloženje ujutru. Mogu ga pokvariti manji problemi kod kuće i sumorne misli kojih se neće biti tako lako rešiti. U ovom trenutku bolje je ne rešavati složena i važna pitanja, već učiniti nešto prijatno i inspirativno. Do podneva ćete se osjećati bolje i početi da gledate u budućnost sa većim optimizmom. Veče će biti plodonosno, za nekoliko sati uspećete da uradite skoro više nego posljednjih dana. Jedina oblast u kojoj treba da budete oprezni su financije. Pokušajte da ne trošite previše na sitnice. Horoskop posao. Vaš trud će biti nagrađen. Horoskop zdravlje. Vežbanje ili bavljanje jogom će vam pomoći da ostanete u formi. Horoskop ljubav. Na ovaj dan, jarčevi lako gube svoje mirno raspoloženje. Dobri trenuci u ljubavi mogu im izgledati nedostojni pažnje, ali svaki negativan detalj može da ih naljuti. Postoji velika verovatnoća neslaganja sa voljenom osobom, posebno u bliskom kontaktu, na primjer, zajedničkom životu.
Vodolija. Horoskop opšti. Ostanite prijateljski i smireni, bez obzira na to kako se drugi ponašaju. Ovo nije najlakši dan za komunikaciju, može biti teško slagati se čak i sa dugogodišnjim poznanicima. Ali u vašoj je moći da izbjegnete ozbiljne sukobe i pokušate da održite dobre odnose sa svima. Ovdje životno iskustvo dobro dođe. Zahvaljujući njemu, nećete podleći provokacijama i nećete reći previše. Dan je pogodan za aktivnosti koje zahtevaju koncentraciju i pažnju na detalje. Ovdje ćete obaviti odličan posao i nećete napraviti ni manje greške. Biće nešto teže sa stvarima koje zahtevaju kreativan pristup. Horoskop posao. Vaše misli će vas proganjati, ali činjenica je da ste u nedoumici oko svog trenutnog posla. Trebalo bi da se odmorite i razmislite o ovome hladne glave. Horoskop zdravlje. Fleksibilnost će biti važna. Horoskop ljubav. Okolnosti ovog dana primoravaju vodolije da sakriju svoja osjećanja, ali im se daje uzdržanost sa različitim uspehom. Treba da se sete da granice koje su postavile zvezde nisu uzaludne, danas su u pitanju prijatne emocije i laki neobavezni kontakti, teško poverenje i apsolutna iskrenost. Ribe. Horoskop opšti. Dan teško da je pogodan za važne stvari i ozbiljne odluke. Neće vam biti lako da pravilno procenite situaciju, mnoge stvari će se vidjeti u sumornom svetlu. Razmislite o tome šta vam može pomoći da ostanete pozitivni. Nađite vremena za zanimljive i prijatne aktivnosti, komunikaciju sa ljudima koji znaju da vam pomognu. Ne bi trebalo da pravite spontane kupovine, malo je verovatno da će biti uspješne, a uskoro ćete požaliti zbog potrošenog novca. Ali dan je sasvim pogodan za putovanja, zahvaljujući njima, na mnoge stvari ćete gledati na nov način. Horoskop posao. Proverite sve detalje, pazite na male stvari. Danas treba da budete maksimalno oprezni i tada se greške u radu mogu izbjeći. Horoskop zdravlje. Meditacija i opuštanje mogu pomoći. Horoskop ljubav. Moguće je da ćete ovog dana biti malo tužni zbog događaja iz prošlosti. Možda o danima kada je vaša veza sa partnerom tek počinjala. Ipak, nemojte biti tužni, čeka vas divna budućnost. Usamljene ribe će pronaći uzbudljivu komunikaciju.